otvaranja, gledam, torbica mi je otvorena. Gledam, nema mi novčan. Kao po starom običaju, ne bi mi bili mi ako nas navigacije ne za J. Gde sad ovo, djeca? Evo, gde, gledaj nas ovdje. Majke mi, znači, ovo je retardirano, pa nema više. Znači, u sred centar versus trip club. I drugari, dobrodošli u novi video. Krećemo ga jako iz Poljske. Sinoć smo se majali, ali nismo otišli do Old Town, jer ono, ovdje smo, kaži ga, bili po centar i... Dobro, će bude. Radi. Radi, na mišiće li radi. Nismo otišli do Old Town zato što smo bili mnogo umorni i zato što smo ovdje po centar se majali. Ali danas, eto, pre puta ćemo da se potrudimo da vam snimimo i Old Town. Ali pre nego što krenemo da se majemo, ušli smo, brate, u Poljsku, nismo zalepili ve poljsku zastavu. Smeli to tako, brate. Malo zastave nisu ispale dobro na print, štampač je zeznuo. Mora da odradim kvalitetnije malo nalepnice na bolji printer. One kao što su ve, brate, ono možda da ih gađaš s bazuku, ne može ništa bude. Čekaj, stani, pa će krenemo da ga ređemo. Pa tu gore je, znači. Pa da, aj. Pored Bugarsku. Bugari i Poljaci, zamisli ti taj spoj. Ja to sad stručno umem da lepim, ali nekih ima. Poljsku smo rešili, idemo na brzinu da čekiramo golfa, idemo da se majemo. Da vidimo šta se dešava, drugari i sulje. Kad vozite, mada i nov auto, glans nov da vozite, treba uvek da provjeravate. Znači, vidimo, pošto juče je bila nas je lampica u Boga, u bojam, bati. Ulje je na maksimum. Jeste na maksimum. Jeste, ima. Ima. I još dobro ubovio. I ima ono, ima viskozitet. Masno je, brate, miriše na ulje. Nije ono, znaš, kad pregori, kad se speče. Imao santifriz, šta se dešava? Mrte. Mrte, to je. Imamo i antifriz na maks. Evo je ona ulica gde smo sinoć bili, ali u dnevno izdanje. Evo ga sad po dan. Pa da. Čak šta više mi ovdje možda nešto da pojedemo, brate. Pa možemo poslije kad se vraćamo. Pa to. Da čalabrcnemo tu i da ne stajemo. Pa da, da ne stajemo. Da pičemo gas u patos. Nemamo potrebe do kao nas gorivo. Imamo, juče smo ga sipali. Sve imamo. Ulje imamo. Ulje imamo. Antifriz imamo. Dobru volju još uvijek imamo. Tako sve imamo. Sve imamo da se najedemo, brate, da snimamo malo Old Town i pićemo gas u patosu. I ne znam koja je ona zgrada, ali vidim da ovi nešto snimaju s ovu žensku i s ovog lika, ja mislim. Da. Čekaj da vidimo šta snimaju ovi. Da vidimo da im upadnemo u prilog. Ali ješte bi ljubinci. Zove baš je vi situaciju. Zajme. Ali ne znam šta snimaju, čekaj, baš mi interesuje da vidim. Ne znam. Da li ovu zgradu, crkvu, šta je, nemam pojma. Ovaj Battle Lego. Bukvalno. Mislim, drugari, da smo ušli u stari grad u velikom. Ćemo šta kaže mapa, ali to je to, ja mislim. 300 metra, kaže ga, ali to je stari grad, šta? Ma to je već stari grad. To ti kažem lagano. Pa iskreno, lepo, samo ima problem što su mnogo radovi. Jeste, mnogo radovi na sve strane. Znači, na svaki minut su radovi, braki, snimi. Rip iPhone. Bolje da je kičma. Mnogo radovi ima, renoviraju ceo grad. Pa renoviraju, da, ceo stari grad. Ali, lepo je, brate, kad ću ja ponovo budem ovde u Varšavu. Mislim, hoću nekad u životu, ali... Razumeš, neću možda u nekom skorijem dobu sad posle ovog puta. Hoću da iskoristim, da vidim sve na maks, da obiđem. U meri koliko to možda uradimo. Tako da, generalno... Jeste ovo je stari grad. Pa kad imamo free parking, što se nizmajemo, brate? Pa da, da iskoristim. Pa to ti kažemo...
neću ovo svaki dan da viđem u životu, razumeš, nego, brate, sad smo došli, sad ovo radimo i to je možda još nekad u budućnosti, ali ono, nikad se ne zna. Mi idemo još malo, si izmajemo jedno dole neke lepe zgrade, ima, brate. Da, ima, da. Da ih slikamo malo još, da snimimo do voda, no. I će sedne obaki negdje na neki doručak. Pa da. Pa posle u smeštaj tamo, pročitao sam ovaj hotel što idemo da ima pribor za kuvanje i ovo. Ćemo baki lagano da koristimo robne rezerve, malo da stegnemo kejš. Ovi dani smo sve jeli po meki, po vaga. Ali kad pogledaš, mi lupam da kupimo, da sprejimo, to će nas izađe 10 evra plus vreme. Pa isto ti da. Pa ako sednemo u mek za tipa 14-15 evra jedemo ja i ti. Sad 4-5 evra da uštedim, znaš, možda mi nekom trenutku znače, ali brate, sad, ako se treba stiskamo i za evro, što smo i pošli, brate, da. Idemo lepo da pojedemo, da popijemo, da prođemo, da obiđemo. To je i poenta da nam bude lepo, brate, da uživamo, da se ispoliramo. Nismo pošli, brate, da cicijačimo po putu. Mislim, kad dođe do tu meru da se stisne krišće, ga stisnemo, ali za sad još uvijek imamo luf da koliko toliko lepo, brate, obilazimo. Lepo, mnogo lepa arhitektura, već i crkve ima milioni, sve i svašta, baš što lepo, već. Mi imamo jednu novinu, meni se iPhone mi spao i nisam ni vidio što. Najgore, 15-ica da je 11-ica, ali mislimo da je zaštitno staklo. Če bude situacija bolje da je kičma, već. Ne. Ne znam ko je ovo auto, plus 4 piše. Da li je, šta je, šta piše? Ne znam. A, Morgan. Ovo je Englez, ja mislim. Ovo je, brate, staro Boga Isusa pitaj, brate. Ali lepo izgleda, baš je ono, brate, cool. Kao kabriolet, da, ali sa... Mac krov sa platno. Morgan plus 4, brate. Pa, 100, 200, 300, 500 hiljada evra, brate. A? Ma dobro, to mi nije gušto. Ovo se ne viđa svaki dan. Ovo je lepo auto. Evo je zgrada parlamenta. Mislim da čujem ovak vodiča parlamentaro nešto ovo, no? Znači, to je verovatno zgrada parlamenta, sad će vidim. Da, 100%. Da, da, zgrada parlamenta. Lep je parlament, bivati. Baki, za malo da zajebeš situaciju. Srce mi stane. Tvara, torbica mi je otvorena. Gledam, nema mi novčana. Jer ako gotovo zaborio sam ga sigurno vamo gore kupova neke uspomene, nešto. Sigurno sam ga tamo zaboravio. I ja sprintam tamo. Hvatam se za džep, ono u džep, rekao dobre. I ajde, pasoš mu u torbicu, rekao, okej, ajde. I da ga je zaboravio Poljska i ovo to, leva ruka, desni džep, nema ga novčanik. To možda ga otpišemo na sreću Božju jedino da ga ima. Ajde, pa to, ali najgore što mu i pare i kartice i lična karta i sve mu tu. A ja sam sjetio kad sam ga pustio u džep, ja sam mislio sam ga vratio u torbicu. Bukvalno, mora paziš, baki, Evropa za zeznuto, bate. To sam ja kupio ovu torbicu sad i ovde je, bate, stavim ruku preko nju, razumeš i... Nema deva. Nema deva, tu je. I meni iscimao, ali dobro, ajde, paso smo ostao, mogli bi dalje da nastavimo, ali ne bi nam bilo prijatno, smorio bi se dečku, da, onako. Bio bi depresivan ceo put zbog to, bate. Mi generalno smo sad u centru ovog starog grada. Pa da. Ne znam šta još ima da se vidi, da se prođe. Ali bi rekao da je... Uglavnom to to. Možda ova ulica na dole levo da napravimo polukrug. Što se tiče starog grada, to bi bilo to nešto. Idemo da prođemo malo još u ulicu i da vidimo negde da jedemo nešto. Da doručkujemo. Gledaj ga ovaj, brate, mire. Znači, neki lik je, brate, ovamo s pentagram i pocrtan, s neke kajle, alke. Znači, kao da izašu iz deseti krug pakle, jebate.
Lepo, brate. Eno ga i muzej Varšava. Da li se plaća ulaz da vidimo šta ima u njega? Pa aj se zmajemo do muzeja. Mi dok krenemo do Kaunas će bude pola pet, brate, popodne. Majke mi ti kažem. Dobro, sad se mora malo izrelaksiramo, šteta što mora da vozim, ne mogu da popijem ništa. Brat mi je priredio aprijatno stresnu situaciju, bate, s ovo gubljenje. Novčanik, tačnije, navodno gubljenje novčanik, nije ga izgubio, nego brat se iznervirao i gurnuo si u džep i boli govore, znaš. Nije provalio šta je uradio, ali nevitam. Bitno da je novčanik tu, brate, da nismo napravili štetu. U 8 čitao na ne da ima zamak neki, ali nisam znao da je ovdje ovako, ne okrem blizu, ali tu je. Uspeli smo da nabasamo na njega. Pa dobro, lepa građevina. Lepo za videti i proći. Zamak od cigala, bati. Šta sam provalio da mnogo ima Rusi i Ukrajinci, ne znam zašto. Ali Poljska je puna kao oko, ba ti si niz drugih. WTF, šta je ono, da li je mečka neka stara? Nije mečka, nemam pojma šta je. Ford? Interesant. Mislim da je ovo kraj starog grada, smo uspeli celi da ga obiđemo. Razmišljam se da li je ova voda tehnološki ispravna za piće. Ali ne bi da rizikujemo ovde sa Poljskom. Ima ovde još ovaj mali delić grada. I generalno to je bilo to, završavamo što se tiče starog grada Poljske. Da nađemo neko restoranče da pojedemo nešto. I da se opravimo kakao nas polako. Ovo, prijatelji. Novo me kopkalo i sekiralo malo pre što mi se ono staklo polomilo na iPhone. Nisam mogao da budem miran, evo, brat je svedok. I vidimo ovde radnja, brate, neka, evo, smart case neki, nije plaćena reklama, ali evo, okreni, brate, ako nekom treba u Poljsku, u Varšavu. U Joe, brat mi napravio, uzeli smo C-Type kabel, pošto sam ja moj zaboravio, hoće da puni iPhone, radi i receiver, to će da mi treba. iPhone, ovo, kabli za iPhone i staklo, brate, nije ekran, evo, snimi. Staklo mi stavio, brate, kvalitetno, ono, secret, kao i od Ivicu do Ivicu, dečko ga zalepio, profi. Lepi ga s neke trake, skuplja prašinu, ne znam šta mu sve radio. Ovako da sam platio u evro, izašlo bi me 24,5 evra, a ovako sam stavio u zloti, izašlo me 20,9. Znači, 3-4 evra bi mi uzeli proviziju na banku da sam išao na euro i da platim. Ovo je, realno, nije nam treba ovaj trošak, ali... Kabli nam trebaće generalno, staklo nisam morao da menjam, ali ne mogu da vozim ako ne, ono, pod stresam, sekiram se, nerviram se i onda ne mogu lepo da vozim. Ako ne mogu lepo da vozim, onda nam ugrožavam život, tako da, ovako sam prežalio tih 20 evra, uzeo šta mi treba, zamenio staklo, video da nije ekran, hvala Bogu. Imamo kabli sad, brat, i za punjenje, i za bubice, za mikrofon, tako da, pičimo pun gas. Šta će ovo? Čijemo nešto sad da jedemo, brate. Moramo da jedemo nešto. Koliko je ono već? 10 do 1. Zakasali smo ga. Hoćeš nešto da capnemo brzinski, ono cap-cap sa nogu ili da sednemo negde? Ajde da vidimo, nađemo i neku pekaru pa da se opravljamo za Kaunas. Malo smo se okasnili više nego što treba. Ajde. Kaže, brate, ušto vruće. Uzeli smo vi neki kebabi, koliko? 20 evra nas izašlo? Dok, samo ih prave, imate mnogo spolu. Da, sad ćemo kapsu po kutica, pomfrit, sprite i kebab. Pa to je okej, bolje za te pare i ne može. Čisto na zubno malo do Kaunas. Pa dole će bude majonez kitchen, bet. Pišu u hotel da ima za kuvanje, mi što kupimo na oko jedenje, brate. Valja će ima da pravo. Pojedemo po jednu čufticu, po sardinicu, po ono malo lagano. Da se vratimo na fabrička, ne ide više ovako ovo jedenje, brate. Da kusnemo nešto na kašičku. Da, na kašičku. Brate, mi hoćemo da učinimo prekršaj da pređemo ilegalnu ulicu. Bukvalno, evo ih, brate, odoše. Ali će zažmure malo na jedno oko.
i cepimo. Ja nisam mogao, stalo mi malo manje od pola kebaba. Nemam čega i cepi, ba te... Pa dobro, bio si gladan, brat. To su mi stavili kupusa, ja ne jedem ovaj kupusa. Znači, brat, ono... Sam bio gladan, pa sam ga pojeo. Nije ovaj prolaz, ali... A? Jeste, da. Da, taj prolaz, pa ovamo prolazimo. Najgore još jedan prolaz. Iskreno, uboli smo hotel. Znači, pogodili smo ga 200%. U centar, brate. Znači, ono, lepota kola nismo upalili od sinoći. Plus imamo parking, ne mora razmišljamo. Ne može lepše da bude. Ali mana hotela, ne radi lift. Soba na treći sprat. Da, i soba mala, ali... Dobro, mala manje više, nego nema klimu, brate. Da, nema klimu. To je malo, ali preživeli smo, nije strašno. Golf, a? Može ti izdrži. Može. Golfa smo proverili, jutro sve ok, voda, antifriz. Palimo ga i do Kaunas, pa realno neće stajati. Pa nema potreba. Jedino neka pauza za WC. Pa da. Nama, njemu ostava, brate, pomfrit, meni ostava i pomfrit i kebab, hranu imamo. Sve. Opremljeni smo za velika dela. Posle jedno, pa 500 km po Poljsku, uspeli smo da nabasamo na mol pumpu. Ušao sam i pitao sam ona kao, ne može da mi prodaje vinjetke. I tu se s nekog Poljaka, Ukrinca, Rusa, nemam pojma ni ja šta je, nevitno. Popričamo se ja i brat malo i ovo, objasni mi brat da za Poljsku ne treba, brate, vinjeta, nego kao ono što smo juče imali, razumeš, ako bude putarin, oni nam naplate fizički, damo pare i to je to. Tako da ako budete nekad išli kroz Poljsku ili nešto, ovo, da znate da ste bezbedni, da vam ne trebaju vinjete, možda pičite, ako bude putarina će staneti, će si platiti to za to. Ova lampica zulji dalje nam gori, a i što gori nije problem. Što zulji? To, navikli smo se, brate, da gori, ali... Pravo. Pravo, pa pravo. Ovo. Navikli smo se da gori, razumeš, ali da... Tamo. Ali da zulji, ovaj brzo ide. Koči, koči. Sad će ga reši. To. A nema me, bate, bebe. Vozimo ga, profi! Ovo je ferroba. E, sad 90 km sve pravo od sada. E, pa to, laga. Sad može muziku da pustimo sad i sve. Sad može da uživam. Ništa, ljudi, pićemo, ako bude nešto interesantno, i 90 km javljamo se. Prijatelji, zapeli smo u neki gradić, nemam pojma, nemanje si vidio šta je uopšte? Nisam vidio ako za... Nebitno. Na poljski nešto? Pa, nemam pojma. Ne piše na ovo drugo. Mrzi me sada, gledam, tu duše vama nebitna informacija. Ovo. I videli smo gužvo vamo na prvu rutu, ja kajem Nemanji, brate, uzmi na drugi telefon od Zoomira i vidi, prouči prečice. I on dečko uze, brate, pogleda sve i poče da me navodi. Mi ga presekamo, vidimo, nema nigde nikom i sve super, sve full. Reku, bravo ti ga, Nemanja. I ja, brate, levo da skrenem. Opet isto. Opet isto sranje. Znači, da ne poveruješ. Evo, vučemo se, ja mislim, 5 km sat vreme. U kolonu, brate, polako. Polako, brate. Sva sreća, prespojio sam ovaj switch, ventilator na dugme, pa sam ga upalio, pa ne kladi. Ali, obrni okreni, teli smo da za IA sistema, ali ponovo je... Čuti, bre, kad ti kažem! Ovo, ali sistem je ponovo za IA nas, tako da... Ništa pametno nismo postigli, samo smo malo napravili polukrug, ajde da kažem. Dišta, tamo mi može čak i brže prošli. E pa sad, ali ko je to mogao da zna? Vada. Mi smo kovači naše sreće, vrate. Mi smo sada pokušali da iskovemo našu sreću i krenuli smo da kovemo cng, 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 cng. Ali međutim, promašili smo se čekić, udarili smo se po prsti i toliko. Napravili smo još veće sranje, vrate. Da, ali nije strašno. Nije, nije, da. Će preživimo. Sad će se račisti guža. Preživjeli smo i gore, preživjet ćemo i ovo. Prijatelji, koliko mi Nemanja kaže što gleda, vrate, po mapu, kaže, ušli smo u Litvaniju. Ja sam mislijući ima neka granica punktovi, ono... Ruševine. Bukvalno, znači, kao da je pala nuklearna bomba ovde. Ruševine, put haos, baš je ono, kritično. Pa prave tek prave nešto. Pa mi sumnjamo da prave granice. Jer sad ne postoji ništa, pošto ono, Evropsku uniju. Nema ni punktovi, znaš. Nema ništa, da. Znaš da kad smo ranije ulazili, ima bar punkt. Pa ima punktovi, oni pa prođemo pored punkta. Sad ne imalo ništa.
da, Vilnius, Kaunas 88 km. To ne znam, znači stvarno ovo. Tako da, super. Šta da kažem? Super. Dobro, generalno pazi bolje po nas. Pa da. Nema se drnemo sa pasoši, nema ništa, samo gas. Ali sam onako zbunjen. Ja mislim ovde mi prolazimo za u Litvaniju. Da Golf dvojka i da Srbiju tog isto Golfa dvojku. Tačnije, ajde Balkanci, ne mora da sad ograničavam samo na nas, da nisu prošli do 20 godina ovde. Možda 2005-2006. neko zadnji put prošao ovde se ova kola, ba to je s Balkana. Ali dobro. Moguće, sve moguće. Da li ovaj Golf bio nekad, šta misliš, u Litvaniji? Ovo prvi put. Ne. Skidamo mrak. Iskreno mislim da mu je prvi put. Ja mislim da mu skidamo mrak. Da, nije bio, da. Ovo, da li će to neka gužva ispred nesa? Ne vero. Dobro. Koliko piše, 88 je pisalo, koliko sad imamo? 97. Sad da li mapa laže, da li laže ovo, da li laže znak? Ne bi rekao znak da laže, rekao bi pre mapa da laže. A ovo ako zove mapa možda vodi do centar, a znak samo od ulaza u grad. A može se desiti, to ti je logično razmišljenje. Verovatno je tako. Prijatelji, ako nešto bude interesantno u Litvaniji, u nekom sustavljanju ovo, ono... Mi kje snimamo, ako se ništa ne dešava. Kje snimamo te kad uđemo u Kaunas. Nema potrebe da gledate put po Litvaniju, put ko put, asfalt, magistrala, gas, gas, Novi Pazar i to je to. Kao po starom običaju, ne bi mi bili mi ako nas navigacija ne za J. Sad gleda Nemanja, vrate, autoput live od nas, uporedno s nas. A mi ovde pičimo, brate, po neka sela, ovo ono. A Vojvodina stil, iskreno. Tako ravno, brate, sve oko tebe, kukuruzi, mumurze, žitarice, pšenice. Realno ograničenje 90, mi ću ga držimo 90 na autoput, možda iši 110, 120. Koči, ja? Pa ja idem levo da ga preteknem, on... I to vozi Passata Lubeničara, vati. Starog B4. Pa dobro, iskreno, kad bi videli mi ova litvanska sela, pošteno, nikad u životu je ovde ne... Krave, da šta su? Krave, a? Da, da, da. Drži, brat. Ne stvarno šta su krave. Alo! Krave! Da, šta su, brat? Istranžiramo i da stavimo zavrzivač. Čivamo meso da jedemo, brate, dole do Nemačke. Samo kvalitetnu govedinu. Če pravimo ramčice. Čuti, bre! Ova hoće opet nešto da nas premanta. Hoće, brate. Pogledaj šoferka što nam je kriminalno. Popili smo pola planete sa insektima. Decu, ako treba nekom za peti razred insektarijom, nek se javi, nek dođe da zbere sa šoferom. Ne treba se muči da skupne samo nekom špatnicu. Čuti bre ženo, nemoj da me prekidaš dok ja objašnjavam ovde na fanovi, bebati. Gde sad ovde? Evo, gde, gledaj na svoj. Majke mi, znači, ovo je retardirano, pa nema više gde. Među krave. Bukvalno, gledaj šta su, brate, krave, majke ti. Koliko je jako, baki. Evo ga. Ima li neki, voo. Stanem da je pomazam, da te kažem. Treba te na bode. Pa dobro, ovo je krava, nema se šta mu ne podala, da je bik, bilo bi opustno. Ne, pomešao, dobro, da, bik je muška krava. Jest, jest. Malo se ga pomešao. Evo sad, gde nas vodi mapa i zašto nas ide? Ajde. Sad vi meni dajte objašnjenje u komentari zašto nas ovdje vodi, brate. Našli smo pumpu, na 700 km smo i mali bi da stignemo, nego ajde, ja sam žedan i Nemanja žedan i ajde, reko kad stavimo već da kupujemo. Koliko je gorivo? Evo 41. Piše li? Pa da. Pa nije mnogo gorivo, iskreno. Nije strašno. Jeftinije, brate, od sve države koje smo prošli. Jest. Jeftinije. Pa li ova neka litvanska pumpa, nemam pojma. Što tako sporo puni, brate? Če ga da puni. Evo, kog interesuje, više neću da pričam za potrošnju, zato što smo ga, brate, sad ubijali kao majmuna. Pa, ja mislim, ispod 130-140 ga nismo pustili nigde. Znači, ubijali smo ga Golfa i par puta do 180-190 smo ga pičili. Ubijanje auto kao majmun, brate, znači, ispalili smo ga 200 na sat.
Potrošnja 7,1 litar na teranje, gas u patos, krmničko teranje, autoput grad. Brate... Samo to nekde stavi. Brate, troši kao upaljač i ide ko metak. Tako za jedan, ovo sam. Ekstra. Prijatelji, za 57 evra iskreno, centar nam na 5-6 minuta hoda. Vidimo, brate, da sednemo, da jedemo. Kupatilo. Što dobro kupatilo, brate. Kupatilo pristojno, sve top. Brate. Bračni krevet. Stvarno? Evo, brate, ima i radni sto da... Radi klipovi. Pa realno da smo hteli bolje nismo mogli. Za ove pare nema, brate, bolje. Ekstra. Nema grešku, stvarno. E, imamo bri balkon, stani. Čekaj ja da se rasteretim, be. I potpuni teret. Potpuni teret, bukvalno. Još imam. E, ljudi, imamo i balkon, to sam zaboravio. Ima i dole da se sedne. Eno ga centar grada, gledamo na njega, ja mislim. Imamo i bazenče ovamo. Tako da, generalno... Top, top i neiskreno. Mi imamo se spremimo i pićemo za Kaunas, da vidimo malo grad. Iskreno, ovaj prvi deo šetališta, lepo. Sijalički je, brate, ovo. Ima restorani, nije mutavo, ima kafići. Koliko je daleko ovo šetalište, tačnije, koliko je dugačko, brate, bolje pitanje. Ima i da se pojede i sve ono, okej je, ne mogu da kažem da nije. Ovaj bato volt radi se sa naočinom srca. Da. Ovo je neka crkva, piše. Sveti Ignacio... Nemam pojma, ne umem da ga. A evo ga, viš, eno ga drugi deo šetališta ovam. Dugo šetalište, nema njega dao, brate, koliko? Oko 3 km. 3? Oko 3. Mnogo ima, be, brate, ima se mi majmo. A generalno, kad ću ja više dođem u Litvaniju, još u Kaunas. Jeste. Ako budem išao, išao bi, brate, sledeći put u glavni grad u Vilinus. Da. Iskreno, sad smo tu, brate, ono... Uskutano. Uslovi imamo dobri zedi, tamo može lepo da sedni, ima radni stovi da stimo ovo. Če se izmajmo do 11 i on će poslije da nastavi da roka klipovi. Završimo klip. Ču vidim treći i četvrti klip da mu završim, da on može da napadne fazon drugi, treći i četvrti. Sutra kad budemo u Rigu. Mislim, vi ćete ovo gledati u sledeći vlog, razumiješ kad mi budemo u Rigu, ali... Lepo je šetalište. Iskreno, ja se nisam ni umorio. Jako smo da nas prešli Boga koraci po Varšavu. Baš mi ovo i prija da se raskočim, be. 400 km nismo. Pa onda na pumpu što smo izašli, ne mogu setim. Pa bukvalno. Realno, nije neudobno u golfu, ali nije baš ni Meka i Medina da je udobno, razumiješ. Do 200 km ne osetiš. Ne osetiš, posle krene već polako da se kočiš. Lepo, brate, ima kafići, ono. Kulturno, fino, mirno. Nema ih ovi, razumeš, da te smaraju po ulicu. Nema... Nema, brate, drogirani, nema pijani, nema... Nema galama. Nema, brate, prodavačice ljubavi, razumeš. Možeš mirno da se prošetaš, da te niko ne smara, kapiraš. Veliko bre baš šetališ, on kaže, 3 km da ga obiđeš. Ali što da ga ne obiđem, brate, kaj? Gledam da iskoristim da uživam maksimalno u svemu. Neću da ono... Neću da skudevam, razumeš, da me mrzi nešto. Do zadnje tom snage se trudim. Da obiđem, razumeš, ono, sve. Sve što može. Pa sve što može, brate, ali ono... Možda stignem, ali sad... Pa ne može bukvalno sve, ali sad radimo, brate, ovo i sad hoću da ga obiđem. Evo da iskomentarišem, ima lepe Litvanke, vrata, što mi se sviđa. Litvanku nikad nisi imao prilike u životu da upoznam. Brate, ovo, mi smo mislili da je grad ono mrtav, ali... Nije, ali...
Nije. Da, brate, ima neka žurkica. Lepo je. Lepo je. Više veze Bancija sve mladi, brate. Živeli, ali samo u otmenom društvu. Evi ga! Dva piva, bate, u Litvaniju, kao nas, 9.60. Pa dobro, ono. Okej, okay, seli smo, izblijali smo. Čisto eto da znate koliko se kreću cene. Znači, udarili smo dva točena s brata. Dobro pivo. Znači, u sred centar versus strip club. Znači, što kada je Nemanja, brat, ne možda ga ne vidiš. Bode ti oči, brat. Znači, bukvalno bode oči. Da, lep, lep, brate, evo je ovaj drugi deo, rekao, ajde, kad smo već tu. Pola sata nam ništa trenutno ne znači u životu. Da obiđemo i njega, da iskoristimo, da vidimo sve što treba da se vidi. Ovde je, ljudi, baš live, live ovaj deo centra, ovaj kafić. Pa da. Nemam pojma, ali baš ono živo, gle, šta su ljudi. Šta je ono crveno tamo, nemam pojma. Neka zgrada. Neka zgrada. Verovatno da je zgrada, drugari. O, ali ne znam koja. I ovo je isto nešto lepo što svetli. Razgledanje s perom, ne znam, ovo je nešto lepo što svetli. Glebe koliko dugačko šetalište na dole, drugare. Dokle? Hoćeš da si izmajemo i? Aj. Evo ljudi, crkva. To ja mislim to što se tiče šetališća. Al crkva, kako je lepa, odrađena, znači, ono, u fulu. Mnogo lepo, znači, prelepo da se vidi. Ali šetalište kako je uređeno i fino, brate, majke mi ti kaže. Sve pod konac, sve, brate, u fulu. To bi bilo to nešto što se tiče šetališta od Vilinusa. Da, Kaunas, ne Vilinus. Nešto pričamo sad zadnjih 10-15 minuta o Vilinusu i sve mi Vilinus u glavu. Tako da, to je bilo to što se tiče šetališta u Kaunasu. Mi smo obišli ceo Kaunas, tako da imajali smo se nas i po Varšavu, brate. Će bude ovo jak vlog, razumiješ? Ima dosta sadržaja. Da ne dužimo mnogo vlog, to je bilo to za današnji vlog. Ako vam se video, lajkujte, šerujte, subscribeujte. I naravno, ako ste dobre volje, ostavite nešto na dinarski, devizni ili na PayPal. Ako stavljate na račun, pišite s vrha uplate donacija. Tako da, to je bilo to što se tiče ovog videa, a mi se vidimo u sledećem videu u Rigi u Letoniji, brat. Ćao!